Sedmočlano domaćinstvo Đinga Oprija iz Dupljaje živi u izuzetno teškim uslovima. 20 godina unazad nisu imali priključak za vodu i struju. 5 dece, ja i suprug. I nas 27. Mučimo se, nismo imali struju 20 godina, nemamo nikako ni struju ni vodu, nismo imali, smo se namučili, vukli po komšijama vodu, šta da vam kažem, i da se upalimo. 2 puta stan nam goreo, bili mali, gušili se stano po doktorima, stano bolesni bili, šta da vam kažem. Di da kupim sveće, treba mi za hleb da kupim, žao mi da kupim sveće, pa kad nemam, noću ustanem rano, pola 5, ja metnem na tasnu krpu i upalim, od moje majke sam naučila. Mi smo isto kao deca bili bedni, bez struje, bez vode. I tako da upalim masna krpe, žurim da se obuče za školu, da ugasim što pre, begam napolje gušnice, svaki dan tako. Vodu su dobili par meseci unazad, ali dalje nemaju struju. Kako su nam rekli, struju im je povremeno davao prvi komšija kod koga su članovi domaćinstva radili u nadnicu. Međutim, pre mesec dana prvi komšija potpuno im je isključio struju. Dobivali smo kao mali, pored kuće naše, tu živi naš kum. Kao mali smo dobivali struju do pre jedno mesec dana. Dešavalo se kada brat ne radi ili drugi brat, pa da nam isključe. A kako se zove taj komšija? Duško Anukić, to nam je kum. A zbog čega vam je sad pre mesec dana opet isključio struju? Zbog što smo glasali ja i tata i mlađa sestra Šetu za naprednu stranku. Ja sam glasao za naprednu stranku. Za predsjednika ovde sela da budem. Sam glasao i šta sad oni su... Ja sam izdajca. Ma koga sam ja izdao? Ja nisam nikog izdao. Ko vam je to rekao da ste izdajice? Pa moj kuma, eto. Kako se on zove? Anukić Duško. Ja sam glasala iz poštovanja, pošto nam je taj predsjednik sela, valjda ne znam, dosta bio pomogao i ja sam samo iz poštovanja ispoštovala, naravno da neću da se osramotim, ispoštovala sam i glasala. I kom se bio naljutio i isključio nam struju. I dan danas mislim nemamo, to je bilo pre mesec dana. Oni su mene zamolili da li mogu da im pomognem za priključak vode. Ja sam pokušao i učinio sam napore velike da sa lokalnom samoupravom i Centrom za socijalni rad izađemo u susret ovoj porodici gde su oni stvarno bili razumni, učinili su sve napori, dobili smo priključak, gde je ova porodica nama zahvalila stvarno sa puno pažnje su pratili naš rad i osetili su potrebu da na izborima za mesnu zajednicu pruže podršku Srpskoj naprednoj stranci, gde su oni posle toga glasanja vratili se kući i zatekli su kuću bez struje. To im je priredio njihov komšija Anukić Duško i od tada oni nemaju struje. Mi smo uz velike napore radimo i dalje da im pomognemo da bi dobili priključak struje. Radi se na legalizaciji objekta, tako tu je malo imamo problema, ali naći ćemo i sredstva i razumevanje da im se pomogne da bi ljudi što pre dobili priključak struje. I zaslužni, jer ovo je časna i poštena porodica. Znači, svi su pošteni, radni i treba im pomoći u svakom slučaju, zaslužili su to. Porodica Đinga Oprija željno iščekuje priključak za struju. A dobronamerni meštani Dupljaje kažu da će im pomoći u zameni stolarije kako bi imali bolje uslove u skromnoj kućici, a mi se nadamo da za ovu časnu i vrednu porodicu dolaze bolji dani.